Da, evo krenuli smo pre 3-4 dana sa pripremama, narednih desetak još dana moramo da radimo na fizičkoj spremi igrača. Iza toga krećemo rad sa loptom i što više, nadam se, odigranih prijateljskih utakmica kako bi mogli što spremnije da uđemo u prvenstvo. Ova nova timočka zona, ili kako je već sad zovu grupa Istok, zona Istok u stvari, ovo je izuzetno, izuzetno kvalitetna liga. Tu ima dosta, dosta kvalitetnih ekipa i moramo skroz ozbiljno da shvatimo tu ligu i što bolje se pripremimo kako bi što bolje prošli. Da, sad je to reorganizacija ponovo. Sad ste vi u grupi Istok. Mislim da geografski i što se tiče razdaljine da ćete imati ipak više troškova nego što ste imali, ali dobro, tako ste odlučili, tako će da bude. Recite mi, kad prvenstvo počinje, one tehničke podatke, se zna sve? Prvenstvo počinje 16. augusta. 16. augusta, koliko ja znam. Imamo dovoljno vremena da se pripremimo. Na trenizima dolaze negde 15-16 igrača, danas je nešto manje, ali vi znate da imamo to nosno pričamo. Da, to je problem uvijek. Bilo u jedinstvu. Posao. Posao, fakultet, sad su i, da kažem, neki odmori koje na moru očekujemo da se uskoro priključi, ali klub ima negde oko 20-22-23 igrača za sad, što ja mislim da ako svi shvate ozbiljno da je sasvim dovoljno. O eventualnim povećanjima uprava kluba tu vredno radi, pregovara sa nekim igračima, ali o tome ćemo kasnije. Neka su već stigla, o tome ćemo kasnije, nešto smo da i pisali. Recite mi, ambicije sigurno su, sad ne znate protivnike, to je nova liga, ali kada je upao u zonu, Tanas Korać je odigrao odlično tu godinu. Pa ajde, neka bude tako kao prve godine. Hvala. E sad, ono što me još interesuje, nema ih svi, kakva je dinamika treninzi i kad će početi trening utakmice? Trening utakmica je planirana već za sredu. Protivnik, ajde, neka to ćemo objaviti u narednih par dana. U sredu, onda ćemo, onda već u naredni vikend odmah druga utakmica i tako nadamo se negde 5 ili 6 utakmica za ovo, da kažem, kratko vreme da odigramo. Kažem ponovo da bi mogli što bolje da se spremimo i što bolje da uđemo u stvarno kvalitetno. Neka bude tako, srećno. Hvala.